на джовом колу Кошаркаши Пирота гостую екипи Футога из истог града, значи на екипи која е на 11 место на табели, Грчевито се бори за обстанак. Са екипом Лазаревца се бори за тоа едно место кое испада, да кажем, пре два кола кога су играли код куќе и добили су напредак из Алексинца, тоа значи да су озбилна екипа и да не ќе се предати сигурно до краја. Очекују бодове против нас, меѓутим, наша екипа е у форми, да кажем, у доброй форми, у задњих 11 утакмица имамо 9 победа и 2 пораза, така да смо успоно у форме, тоа е сигурно. Сви смо здрави, да кажем, тоа е пре свега најбитни, пошто смо имали тих проблема. И бит ќемо сви у састав у суботу, тоа е сигурно. Још една чињеница само да Футог има неколико добрих играча. Значи, један је сигурно тај Остојић испод коша што игра, кој нам доста проблема направи и кој је седми играч лиги. Значи, ми једном агресивном одбраном, као до сада што смо играли, и брзим нападом сигурно можемо да одобијемо екипу Футога.